dobrodošli u prvu epizodu igrice koju ne znam ni kako se zove. Ovdje je moj brat Petar koji je sjebao cijelo snimanje. On je kriv! Snimamo 68. put jedan Četvrti. klip. Dakle, sad da vam kažem šta se radi u igrici. Nemam pojma, samo da igramo. Lever. Ne sme da se čuje. Da se čuje. Da se Čujem. Preko se cuje. Pa to ti čuje. Čuje. Imamo challenge da ne psujemo u cijelom videu. Ako opsujemo, ispali smo iz challenge-a. Evo. A ti prekini da jedeš. Daj mi mandarinu. Alo bre. Znam, nego hoću mandarinu. Čupaj. Ti jedeš ili snimaš? Evo, jedan drugo. Ajde sad kad... kako slatko dijabetes dobiješ. Kako je slatko da dijabetes dobijem. Ubre. Jebem. Ajde gore dole, pa šta bude. Mona Lisa, ne Mona Lisa. Pa quando više bre. Uspjeh. Ljudi moji, za Uskrs možda naručim kineske slatkiše. Pa to snimimo. Pa se otrujemo, ljudi moji. Sam čuo da su par ljudi umrli od kineskih slatkiša. Piljati sa Kariba tebi manje popularne, pa ti si idiot. Nisam čak. Isključiš li još jedan mikrofon, ima ti jebe bre. Ne isključio sam. Lesbejke tebi manje. Pa jebala te lesbejke u kurac. Ljudi, znate ko je bio na gej paradi? Moj brat Petar. Šta si rekao ono u challenge-u, šta ne sme da se radim? To nije psovka. Nego šta je, vređaš starijeg brata. Koliko si stariji? Godinu dana. Ujebem te usta ja. Challenge je naravno ljudi. Pa ga mi stisao vrat. Kurva. Viš. Ljudi moji, Manje. od sad gotovo mi psovanje. Ima da ga psujem ko kurvu. Kurvo je štio jedna 50 marš u kurac. Mova mačka paveti od tebe. A ko ti je sakupio 21 bod? 19. Jebem te usta. Ovdje je pisalo seksi. Ja mislim u mene mede. Ovo je viš. Jebem ti fuj odlično. Ujebem ti, stisao me pod uvo. Nemo da cuješ. Da čujem. Aha, to kaže. Nemoj da psuje. Šta Da da, i či, manj. šta da Viš. čujem? Šta da čujem? Da psuješ. Rekao si da čuješ. A cuje. To ti Ljudi, samo da vam kažem, ja pola sata razmišljam. Zašto ne radi? On je sedeo Samo ovdje sve okrenje. vreme. Pitam se pola sata. Zašto ne radi? Kad ono isključuje mikrofon. On Ja je mis- čačko dugmi. Ja mislio mikrofon crko, on isključen. Pa petrebem te usta. Nemoj da psuješ. Psovat ću koliko mi se hoće, ovo je moj video. Ćao. Ćao. Pozdravi fanove. Pozdravljam dva konja koje su također moja braća. Šta si ne minja zinu? Njegova igrica. Njegova igrica. Tvoja. Ti si snimao, šta? Joki. Da, sad si u klipu. Da, ja si burazar u moji. Ljudi, on ima nemanja. On ima
Nemanja Vazić kada buka mi od njega. Ujebao te dušica. A ovdje moj brat je kola koji lego i nas zapešio muda ovdje gdje kovništa. Raširio muda po celom. Po celom krevetu samo muda raširio. Dobro, ljudi, kad per ovo završi, bit će kraj videa, tako da... I završio. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali. Ako se svidjelo, svidite like, share, komentar, subscribe-ite se na kanal i ako već niste pokretili.